Порука je stigla u utorak u 7:43 uveče. Седео сам ispred ugašenog televizora, ne sećam se nikoliko dugo. Kada sam čuo zvuk telefona, pomislio sam da je to samo još jedno obaveštenje, jedno od onih koja ispunjavaju tišinu prazninom. Ali kada sam vidio ime na ekranu, osjetio sam kako mi srce preskače. Marko, moj sin, nakon 8 meseci apsolutne tišine. Tata, hajde da večeramo u petak. Samo nas dvojica, nedostaješ mi. Čitao sam tu rečenicu iznova i iznova, pokušavajući da poverujem da je stvarna. Ruke su mi se tresle, nisam znao da li da plačem ili da se smežem. Toliko dugo se nismo čuli da sam prestao da se nadam nečemu ovakvom. Mesecima je usamljenost postala moja jedina rutina, a sada, u nekoliko reči, vrata za koju ja sam mislio da su zauvek zatvorena, škripnula su i otvorila se. Ostavio sam telefon na stolu, otišao do ogledala u hodniku i pažljivo se pogledao. Od razkuđi me je gledao nije bio čovek kakav sam nekada bio. Седа коса, уморне очи, кошулja коđа mi je previše labavo visila na ramenima. Pitao sam se dali će me Marko prepoznati, dali će se setiti ko sam bio pre nego, što sam postao čovek kojeg je izabrao da zaboravi. Naredni dani su se činili večnim, petak kao da nikada neće doći. Očistio sam kuću, obrižao bradu, izglancao stare cipele i ispeglao jedinu pristojnu košulju kođu sam imao. Svaki mali gest bio je način da obuzdam anksioznost i strah, jer iako je poziv zvučao slatko, nešto me je uznemiravalo. Nije to bilo samo vreme koje je prošlo od našeg posljednjeg susreta. Bio je to način na koji je napisao. Previše formalno, previše odmereno. Marko nikada nije bio od onih koji pišu nedostaješ mi, ali sam se držao te iluzije. Ponekad moraš malo da lažeš sebe da bi nastavio da dišeš. U petak u 8:15 bio sam ispred njegove kuće. Iste one u kojoj sam proveo toliko popodneva igražući, se sa unukom dok me njena majka, moja snaža Ana, nije zamolila za malo prostora. A Marko je, kao i uvek, izabrao svoju udobnost u mestu svog oca. Komšiluk je bio isti. Tihe ulice, topla svetla na prozorima, miris sveže pečenog hleba kođi je dopirao iz pekare na uglu. Ali sada, gledajući tu belu fasadu sa saksijama cveća na ulazu, osjetio sam da nešto niže u redu. Svetla unutra su bila ugašena, osim jednog kođe je treperilo u trpezariži, kapiža je bila odškrinuta, a Markov auto je bio parkiran. Duboko sam udahnuo, namestio šal i popeo se uz kamene stepenice. Kada sam podigao ruku da pozvonim, vrata su se polako škripeći otvorila, a iz tame se pojavio drhtavi glas Ruže, kućne pomoćnice. Gospodine Petrovićku, ne ulazite. Molim vas, idite. Bežite odavde što pre možete. Njene reči su mi prouzrokovale jezun iz kičmu. O čemu pričaš, Ružo? Gde je moj sin? Ne mogu da objasnim. Samo idite. Ne pitajte me ništa. Vidio sam užas u njenim očima. Nije to bila nervoza, nije bila zbunđenost, bio je to čist strah. Nešto u meni se steglo. Ona se povukla korak unazad i snizila glas. Molim vas, gospodine, verujte mi, ne ulazite, srce mi je lupalo. Da li nešto nije u redu sa Markom? Insistirao sam. Odmahnula je glavom, bacivši pogled unutra. Ne snđim, sa vama. Vrata su se zalupila i ostao sam tu na tremu sa zvukom sopstvenog daha koji mi je udzvanđao u ušima. Ne sećam se kako sam sišao niz stepenice. Znam samo da sam trčao do svog auta, kao da je sam vazduh postao težak u mođim plućima. Seo sam, zaključao vrata i upalio motor, ali se nisam pomerio. Strah se mešao sa nevericom šta se dešavalo. Sa vozačevog sedišta imao sam direktan pogled na prozore trpezarije, čekao sam. Prošla su 3 minuta, ništa. A onda odjednom kuća se osvetlila. Jedno za drugim, unutrašnja svetla su se palila kao da je neko čekao da odem. Pojavila su se 2 čoveka koja nisam prepoznao. Nosili su aktovke i koverte. Marko ih je pratio, ozbiljnog izraza lica, razgovarajući telefonom. Iza njega Ana, obučena u crno, žurno je pregledala neke papire. Nešto se nije uklapalo. Ovo nije bila porodična večera.
Био ето със станак, пъжливо изпланиран. Док сам гледал, ружа се на секунду появила на прозоро. Njene очи susrele муже. Благо je odmahнула главом, гест кожи е говорил више от 1000 речи. Немojte to raditi. Upalil sam auto, ali nisam utišao. Samo sam gledao. 5 minuta kasnije Marko je prišao velikom prozoru. Izvadio je nešto iz džepa, neki dokument, i dok ga je potpisival, nasmešil se. Osmeh kakav nikada nisam vidjel na njegovom licu. U tom trenutku čvor mi se stvorio u stomaku. Niže to bila tuga, bila je to mešavina straha i izdaje. Moj sin, isti onaj kuđi me je jednom grlio sa suzama u očima kada mu je majka umrla. Isti onaj kuđi se zakleo. Uvek ču se brinuti o tebi, tata. Sada je bio tamo u mojoj staroj kući. Подписуючи нещо, защо сам инстинктивно знал да на себе носи може име. Одраз светала мешал се самоджим дахом, замаглюючи прозоралта. Морал сам да затворим очи на неколико секунди, да се не сломим, jer ponekad душа зна преума да je ono što se dešava ozbiljnije nego što možeš podneti. Ali onda sam to vidio, Marko je predao kovertu Ani. Ona ju je stavila utašno i neočekivano. Oboje su podigli pogled ka prozoru, ka mestu gdje sam bio. Instinktivno sam se sagnuo, srce mi je udaralo u grudi. Čekao sam nekoliko sekundi i kada sam ponovo podigao pogled, zavesa je bila navučena. Unutrašnjost je ponovo bila u senci. Nešto mi je govorilo da ne treba da odem, da noć nije gotova, da ako odem, poneću sa sobom sumnju koju nikada neću moći da zaboravim. Ali pre nego što nastavimo, voleo bih da znam dali ste se pretplatili na kanal i dali vam se svideo video. To mi pomaže da vidim da me podržavate i uživate u mojim pričama. Sada nastavimo. Джеро нощо сам те ночи открил из свог аута, променило ми е живот за увек. Звук упаленog мотора правил ми е друштво целе ночи. Нисам имал храбрости да се вратим кучи. Остал съм ту, паркиран преко пута куче мог сина. Гледаючи како се светла гасе, едно по едно док ние остало само едно. Оно у радной соби. Унутра Марко е шетал горе-доле, разговараючи телефоном. Видео сам га како гестикулира са оном нестрпливошчу коđu je наследио од мене, али без нежности коđu je njegova majka уносила у сваки гест. Odjednom je bacio nešto na sto, prošao rukom kroz kosu i zagledao se u prazno. Na trenutak sam želeo da verujem da u toj tišini ima mesta za kajanđe, ali bilo je prekasno za naivne nade. Dok sam ga gledao, sečanđa su počela da kucaju na vrata mu guma, jedno za drugim, nepozvana. Setio sam se dana kada se sve promenilo. Bilo je to pre skoro 3 godine, u toj istoj kući, tokom svađe koja je počela zbog nečeg tako malog da se sada čini smešnim, prodaje starog porodičnog imanđa. Nakon što je moja supruga Đelena umrla, ostao sam u toj ogromnoj kući, Marko je insistirao da je prodam. Govorio je da nema smisla da je zadržavam, da bi mi bilo udobnije da se preselim bliže njima, ali nisam mogao. Svaki kutak je čuvao nešto njeno, njen miris, njen glas, njen smeh kada je nespretno kuvala. Prodati je bilo bi kao da je sahranđujem po drugi put. Tata, rekao mi je Marko tog dana, nestrpljivim tonom, nema smisla plačkati porez na praznu kuću. Nije prazna, odgovorio sam, tvoja majka je ovde. Tvoja majka više nije ovde, tata. To ti misliš. Ana, njegova žena umešala se onim hladnim glasom koji je uvek koristila kada je želela da zvuči razumno. Nije zdravo živeti u prošlosti, gospodine Petroviću, a nije zdravo živeti bez korena, draga moja, odgovorio sam. Ustala je iznervirana i prešla pravo na stvar. Marko je u pravu. Ako prodamo, možemo uložiti taj novac. Nije stvar u brisanđu spomena, već u iskorišćavanđu prilika. Mi? Pitao sam, gledajući je. Ili je stvar u tome šta ti možeš da iskoristiš? Marko je udario rukom u sto. Dosta, tata, ne napadaj je. Ne napadam je, rekao sam. Samo branim ono malo što mi je ostalo. Tada sam ga čuo kako izgovara reči koje mi i dalje gore u duši. Ako više voliš da živiš među duhovima, u redu,
али не очекуй да ти се придружим. То е била последня реченица, коđo smo разменили пред тишине, коđa нас je раздваяла месецима. Онда е дошла дистанца, неотговорене поруке, заборавljeni роđendani, dok se ovaj poziv nije pojavio kao plamen upaljen u tami. U ponoć, kada su se svetla u njegovoj kući konačno ugasila, zapalio sam cigaretu, iako sam prestao pre mnogo godina. Dim mi je grebao grlo, ali vatra mi je dala čudnu jasnoću. Nešto u meni mi je govorilo da ova večera nije ponovni susret, već pažljivo postavljena zamka. Ali zašto? Šta bi moj sopstveni sin mogao dobiti time što bi me povredio? A onda sam se setio ruže, njenog prestravljenog pogleda, njenog šapata ne s njim sa vama. Ta fraza mi se ponavljala u glavi iznova i iznova. Nešto se dešavalo, nešto izvan mog razumevanja i to nije bio proizvod moje mašte. U 2 ujutru odlučio sam da odem. Komšiluk je spavao, a samo je udalđeni laveš psa narušavao tišinu. Vozio sam bez cilja neko vreme dok me iscrpljenost nije naterala da se zaustavim na benzinskoj pumpi. Naručio sam kafu i seo pored prozora, gledajući neonski odraz na svom vetrobranu. Mladi radnik, oko 20 godina, prišao je i pitao da li mi treba još nešto. Odmahnuo sam glavom. Jeste li dobro, gospodine? Insistirao je. Nisam znao šta da kažem, kako da objasnim da sam upravo otkrio da se tvoja sopstvena krv može ukrenuti protiv tebe. Samo sam rekao, umoran sam, sine. Umoran od nerazumevanja zašto se ljubav tako brzo troši. Mladić me je pogledao na sekundu, a zatim se udalžio u tišini. Njegov jednostavan gest podsjetio me je na nešto. Nije sva mladost izgubljena. Moj sin je nekada bio takav, velikodušan, osjetljiv, dok ga svet, a možda i ja sam, nismo učinili tvrdim. Vratio sam se kući pred zoru. Sat je pokazivao u 5 ujutru kada sam ušao kroz vrata. Vazduh je mirisao na vlagu i prašinu, na dugotrajnu usamljenost. Upalio sam lampu na stolu i spustio se u stolicu. Na stolu je bila fotografija kođu čuvam godinama. Marko je 28 godina, sedi mi na ramenima na plaži. Obojica smo se smežali. Tada sam verovao da ništa ne može prekinuti tu vezu. Držao sam fotografiju u rukama i gledao je minutima. Tuga nije bila bes. Bila je to neka vrsta zastarele nostalgije, osjećaš da sam propao ne shvatajući kako. Možda nisam znao kako da ga volim kako treba. Možda sam zahtevao da prerano bude jak. Možda sam pomešao disciplinu sa grubošću, a naklonost sa kontrolom. I učevi greše. Samo to ponekad saznamo kada niko više ne želi da sluša. Odjednom zvonjava telefona me je trgla iz misli. Bio je to nepoznat broj. Oklevao sam pre nego što sam odgovorio. Da, gospodine Petroviću, ruža je. Telo mi se napelo. Ružo, šta nije u redu? Ne mogu dugo da pričam. Samo sam htjela da se uverim da ste otišli. Da, otišao sam. Hvala Bogu. Šta se dešava? Pitao sam, pokušavajući da kontrolišem drhtaj u glasu. Oklevala je nekoliko sekundi. Ne mogu vam reći preko telefona, ali morate se naći sa mnom. Važno je. Gde? Sutra. U podne, u kafiću na staroj železničkoj stanici. Nemojte nikome reći da idete. Veza se prekinula. Stađao sam tu, nepomičan, držeći slušalicu kao da je teška tonu. Senke prošlosti mešale su se sa senkama sadašnjosti, formirajući lavirint iz kođeg nisam bio siguran da želim da pobegnem. Znao sam da treba da spavam, ali san nije dolazio. Samo slika mog sina na tom prozoru, kako potpisuje nešto što nisam razumeo i eho ženskog glasa kuđi, po prvi put posle dugo vremena nije doneo utehu, već upozorenje. I jako je muđe srce želelo da veruje u Markovu nevinost, moj učinski instinkt mi je govorio da me istina, kada se otkriže, neće spasiti. Uništit će sve. Stara železnička stanica bila je skoro prazna. Sat visoko na zidu pokazivao je tačno 12 sati, ali činilo se kao da je zaglavljen u nekom drugom veku. Vazduh je mirisao na bažatu kafu i prašinu. Seo sam pored prozora gde je podnevno svetlo jedva uspevalo da prodre kroz prljavo staklo.
Наручил сам кафу и чекал. Nisam bio siguran dali će Ruža doći. Nisam bio siguran ni dali bi trebalo da budem tu. Ali kada te neko pogleda sa toliko straha i molite da bežiš, ne možeš to ignorisati. Pogotovo kada taj strah dolazi od nekoga unutar kuće tvog sina. Prošlo je 10 minuta pa 15, kafa se uhladila kada sam je video kako ulazi. Nosila je tamni kaput i naočare za sunce koje su jedva skrivale njenu nervozu. Nekoliko puta je pogledala oko sebe pre nego što je prišla. Gospodine Petroviću, šapnula je, hvala što ste došli. Sela je preko puta mene ne skidajući kaput. Ruke su joj se toliko tresle da je prosula malu kafe kada je podigla šolju. U redu je, Ružu, niko nas ne gleda, odmahnula je glavom. Ne razumete, ako me vide sa vama, izgubit ću posao ili još gore. Ta posljednja reč me je pogodila jače od bilo koje druge. Gore. Reci mi istinu, Ružu. Pokušao sam da zvučim čvrsto, jako mi je srce lupalo. Šta nije u redu sa Markom? Ne radi se o njemu. Radi se o svim anđima. Kako misliš svim anđima? Vašem sinu, njegovoj ženi i onom advokatu koji je bio u kući sinoć. Nagnuo sam se napred. Objasni. Duboko je udahnula kao da skuplja hrabrost. Nedeljama se nešto čudno dešava u toj kući. Stižu kuverte, čudni pozivi. Gospođa Ana mi je zabranila da ulazim u radnu sobu, a juče... Zastala je. Juče sam čula razgovor koji nisam smela da čužem. Kakav razgovor? O vama, gospodine. Srce mi je poskočilo. O meni? Ruža je klimnula. Rekli su da sve mora da izgleda kao nesrećan slučaj. Da posle petka niko ništa neće sumnjati. Krv mi se sledila u žilama. Nesrećan slučaj. Kako to misliš? Hteli su da vas pozovu na večeru da bi... Snizila je glas. Da bi vam naudili. Tišina između nas bila je tako gusta da sam mogao da čužem od kucaje sata na stanici. Stavio sam lice u šake. Nisam želeo da verujem. Moj sopstveni sin. Moja krv. Ne, promrmljao sam. Mora da je nesporazum. Ruža me je pogledala sa mešavinom sa žalđenja i straha. Volela bih da jeste, gospodine, ali čula sam vašu snažu kako govori da ne smežu ostaviti nikakve tragove. Ako taj starac ne potpiše papire, morat schemu to da rešimo na drugi način, rekla je. Prsti su mi drhtali. Kakve papire? Otvorila je tašnu i izvadila presavijenu kovertu. Našla sam ovo u kuhinđi. Bilo je u fascikli sa vašim imenom. Pružila mi ju je drhtavim rukama. Unutra su bile kapiže averenih dokumenata. Naslov je glasio Ustupanje imovinskih prava. Ivan Petrović. Potpisi na dnu bili su moži, ili su bar izgledali kao moži. Ali ja ovu nikada nisam potpisao, šapnuo sam. Znam, klimnula je Ruža. Zato sam vam rekla da odete. Da ste ušli te noći, ne biste sada ovdje razgovarali sa mnom. Usećao sam vrtoglavicu. Svet se na trenutak zavrteo i morao sam da se uhvatim za sto da ne padnem. Gledao sam u papire, ne verujući. Nisam mogao da shvatim kako je do ovoga došlo. Ko je taj advokat? Pitao sam. Čovek po imenu Goran Savić. Dolazi u kuću mesecima. Vaš sin kaže da mu je finansijski savjetnik, ali zapravo pomaže njegovoj ženi da prebaci sve na drugi račun. Na čiže ime. Njenoj kompanije koja ne postoji, začutao sam. U glavi su mi se kockice počele slagati. Meseci tišine, pozivi na koje nikada nije odgovarao. Prisilan ton poziva. Nije to bilo pomirenje. Bila je to zaseda. Ruža se nagnula prema meni. Ne smete se vratiti u svoju kuću, gospodine. Ne smete ništa potpisati niti razgovarati s njima. Pa šta da radim? Nađite nekoga kome verujete i ne stanite na nekoliko dana. Ne stati. Reč mi je odzvanđala u mislima. Bilo je apsurdno. Da bežim. U mođim godinama da se križem kao kriminalac da bih preživeo sopstvenu porodicu. Ali kada sam je pogledao, znao sam da ne preteruje. Strah u njenim očima bio je stvaran. A moj sin, isti onaj dečak koji mi je jednom rekao, želim da budem kao ti tata, prestao je da postoji. Zajedno smo napustili kafić.
Sunce je залазило, боджечи калдър му от шилибарско ниджансо, ружа е бързо ходала, гледаючи лево-десно. Пре него що е отишла, стиснула ми е руку. Не веруйте никоме, господине, чак ни свом сину. Гледал sam je kako odlazi, ne stajući u gomili. Staju sam tu, osjećajući se kao da se nešto u meni slomilo. Nije to bilo samo poverenje ili sigurnost. Bio je to moj identitet otca. Upalio sam auto i vozio bez cilja. Ružine reči su mi odzvanđale u glavi. Posle petka niko ništa neće sumnjati. Ta fraza me je proganđala. Da nisam poslušao njeno upozorenje, možda bih već bio mrtav. Stigao sam kući kasno te noći, upalio svetlo u dnevnoj sobi i ponovo otvorio dokumente. Pogledao sam svoj falsifikovani potpis. Bio je savršen, identičan mom, potez, nagib, čak i pritisak olovke. Gledao sam u papir, pokušavajući da shvatim u kom trenutku sam prestao da poznajem собственog sina. Odjednom, nešto me je trglo. Na dnu ugovora sitnim slovima stažao je datum subota 9. jul, dan posle večere. To je bio datum kada su planirali da predaju može ustupanje notaru. Sve su isplanirali, možu smrt, moj potpis, moj nestanak. Polako sam ustao i pogledao se u ogledalo. Oči kođe su me gledale bile su oči čoveka kođi više ne može biti žrtva. Otac može oprostiti reč, uvredu, distancu. Ljudi ne i planirano izdaju. Te noći sam nešto shvatio. Nisam još mogao da idem u policiju. Nisam mogao da delujem bez dokaza. I što je najvažnije, nisam smeo da im dam do znanja da sam živ. Jer ako su me želeli mrtvog, morali bi se suočiti sa verzijom mene kođu su sami stvorili. Човек без страха, отац коđi je izgubio sve i коđi sada nema šta da izgubi. Te noći nisam spavao. Svaki put kad bih zatvorio oči, video bih istu scenu iznova i iznova. Mog sina, njegovu ženu, dokumenta, advokata i može falsifikovano ime na dnu ugovora коđi je zapečatio moj nestanak. Mi je goreo, ali srce mi je nasuprot tome bilo ledeno hladno. Godinama sam verovao da sam jak човек sposoban da se suoči sa bilo čim, ali izdaja sina nosi drugačiju težinu. Ne nosi se na leđima, već u duši. To je vrsta bola u kojoj ne vrištiš i ne plačeš, razmišljaš o njoj. A te noći previše sam razmišljao. U 5 ujutru ustao sam, skuvao kafu i seo za sto sa dokumentima ispred sebe. Trebala mi je jasnoća, a jedini način da je dobijem bio je da svoj bol pretvorim u nešto korisno. Znao sam da ako odem u policiju, reći će mi da je to samo sumnja bez dokaza. A ako se suočim sa Markom, samo ću ubrzati neizbežno. Zato sam odlučio da uradim ono što nikada nisam mislio da ću, da igram njihovu igru. Izvadio sam svesku, otvorio je na čistoj stranici i na vrhu napisao jednu reč, plan. Ispod nje nacrtao sam 3 kolone, ljudi, rukovi, rizici. Osjećao sam se apsurdno kao kriminalac kođi planira zločin, ali onda sam se setio ružinih reči, ne verujte nikome, i shvatio sam da će moja jedina odbrana biti moja sopstvena lukavost. Prvi korak je bio da pronađem nekoga kome verujem, a nije ih bilo mnogo. Tada sam se setio Milana Kovačevića, starog prijatelja iz mladosti. Radili smo zajedno pred deceniža u inženjerskoj firmi gde sam upoznao Đelenu, moju pokojnu ženu. Milan je uvek bio diskretan, lođalan човек sa oštrim umom za pravne detalje. Nakon penzionisanđa preselio se u malu kuću na selu nekoliko milja od grada. Pozvao sam ga sredinom jutra. Trebalo mu je neko vreme da se javi. Ivane? Glas mu je bio hrapav, iznenađen. Boga mu, mislio sam da si u drugoj zemlji. Voleo bih da je sam Milane, i odgovorio sam gorko. Moram da te vidim. Je li toliko uzbiljno? Recimo samo da je pitanje života i smrti. Nastala je tišina na drugoj strani, onda mu je glas postao uzbiljan. Dođi popodne, nemoj nikome reći. Vožnja do njegove kuće bila je duga i tiha. Put je vijugao kroz suva polja i drveće iskrivljeno vetrom. Dok sam vozio, ponavljao sam svaku reč kođu mi je ruža rekla.
Svaki detalj mogao bi biti trak, svako sečanđe upozorenđe. Kada sam stigao, Milan me je čekao na tremu sa svojim prepoznatljivim šeširom i šoljđom kafe. Čim me je video, zagrlio me je. Još uvek imaš taj isti miris kafe i tuge, našalio se. Nasmešio sam se prvi put posle mnogo dana. A ti još uvek mirišeš na zemlju i teške savete. Sedeli smo pored kamina. Ispričao sam mu sve, ne izostavljajući ništa. Poruku mog sina, ružino upozorenđe, falsifikovana dokumenta. Milan je slušao bez prekidanja, polako vrteći kafu u rukama. Kada sam završio, čutao je nekoliko sekundi. Dakle, žele da te ubižu, rekao je konačno sa zastrašujućom smirenošću. Čini se tako. A šta planiraš da uradiš? Da preživim. Naslonio se u stolicu, prekrstivši ruke. To zvuči dobro, ali treba će ti više od sreće. Treba mi tvoja pomoć. Znaš da je imaš. Pokazao sam mu papire. Milan ih je pažljivo pročitao i klimnuo. Ovo je profesionalni falsifikat. Ne bi bilo ko mogao da kopira ovakav potpis. Možeš li da pratiš odakle je došlo? Sa vremenom da, ali prvo moramo te zaštititi. Zaštititi me kako? Tako što ćeš nestati. Šta? Ako misli da si van igre, opustit će se. To je jedini način da uhvatiš zmižu, pusti je da misli da je već napala. Gledao sam ga. Ideja je bila koliko apsurdna, toliko i briljantna. A kako bih trebalo da ne stanem, pitao sam. Milan se nasmešio onom vrstom lukavosti koju poseduju samo pametni starci. Prepusti to meni. Imam kontakte u lokalnom pogrebnom preduzeću. Ako si za to, možemo sutra organizovati malu kućnu nesreću. Govoriš o lažiranđu može smrt? Tačno. Ideja mi je prevrnula stomak, ali što sam više razmišljao, to je imala više smisla. Ako su Marko i Ana planirali da uzmu možu imovinu, možu navodnu smrt bi videli kao savršenu priliku. I dok bi oni tonuli u sopstvene laži, ja bih ih mogao posmatrati iz senke. Prenoćio sam kod Milana. Pripremio mi je jednostavnu sobu sa drvenim krevetom i debelim pokrivačem. Prespavanđa izvadio sam fotografiju moje žene i stavio je na sto. Jelena, šapnuo sam, nikada nisam želeo da se ovako završi, ali ne mogu više biti otac koji čeka. Sada moram biti čovek koji deluje. Ugasio sam lampu i zagledao se u plafon. Tišina sela bila je apsolutna. Prvi put posle nedelja nisam osjećao strah, već čudan osjećaj kontrole. Bilo je kao da mi je život vratio volan nakon dugog brodoloma. U zoru Milan je ušao sa termosom kafe i kovertom. Evo svega što će ti trebati, rekao je, ustavljajući je na stolu. Unutra je bila nova lična karta, sveska sa lažnim unusima i ključ. Šta je ovo? Koliba koju posedujem na periferiji, blizu reke. Niko te tamo neće naći. A posle toga, pitao sam. Posle toga pustimo ih da pričaju, potpisuju i kreću se. A kada pomisle da je sve pod kontrolom, osvetit ću se. Ne, Ivane, pokazat ćeš im kosi. Gledao sam u vatru, kođa je pucketala u kaminu. Plamenovi su igrali kao da znaju da nešto uskoro počinje. I u tom trenutku odlučio sam. Ostavit ću iza sebe naivnog čoveka kakav sam bio, oca koji je znao samo da prašta, jer ponekad, da bi istina izašla na videlo, moraš proći kroz senke. Nasuo sam sebi šoljđu kafe i tiho nazdravio svojoj ženi, Ruži kođa me je upozorila, i sinu koji me je naučio da slepa ljubav također može da ubiže. I tako, sa prvim zrakom sunca na licu, doneo sam najvažniju odluku u svom životu, da umrem da bih mogao da živim. Zvuk sirena bio je ubedljiviži nego što sam zamišljao. Milan je sve sredio sa preciznošću koja se graničila sa žezivim. Plan je bio jednostavan, ali rizičan. Navodna kućna nesreća, pad niz stepenice, pažljivo sročeno uproštajno pismo i neprepoznatljivo telo koje niko ne bi previše ispitivao.
телу наравно nije bilo muže. Njegov kontakt u lokalnom pogrebnom preduzečku pobrinuo se za zamenu evidencije, a vatra je uradila u stalu. Kontrolisana eksplozija u mojoj staroj kući zapečatila je priču. Uzbunđeni susedi pozvali su vatrogasce. Dok su mediži stigli, već su govorili o tragediji u domu penzionisanog biznismena Ivana Petrovića iz Milanove Kulibe, miljama daleko, gledao sam prenos uživo. Dim se još uvek viorio sa krova onoga što je nekada bio moj dom. Reporter je govorio u kameru s biljnim teatralnim tonom. Izvori bliski porodici navode da je gospodin Petrović živeo sam. Pretpostavlja se da je reč o nesrećnom slučaju. Vlasti još uvek istražuju uzrok požara. Ostao sam u tišini. Nisam znao da li da plačem zbog onoga što vidim ili zbog onoga što sam izgubio mnogo pre te noći. Ta kuća je bila muže utočište, poslednji kutak koji sam još imao od želene. Sada je ostao sam u pepeu. Milan je ušao sa 2 šolje kafe. Živeli mrtvi starče. Našalio se podižući šolju. Nisam se nasmešio. Nisam mislio da će toliko boleti pretvarati se da sam mrtav. Samo oni koji su zaista bili živi to osjećaju, odgovorio je. Vest se proširila kao požar. U roku od nekoliko sati društvene mreže i lokalni portali izveštavali su o mojoj smrti. Stari prijatelji počeli su da ostavljaju poruke saučešća. Čak su i neki rođaci sa kojima nisam razgovarao godinama objavili lepe reči. Smrt, pomislio sam, ima čudnu moć da pomiri one koji nisu imali hrabrosti da to urade u životu. Ali deo koji me je zaista zanimao još se nije dogodio, reakcija mog sina. I kada sam ga konačno vidio na kameri, znao sam da je sve što sam planirao vredelo. Bilo je to popodne sljedećeg dana. Televizija je prikazivala fasadu Markove kuće. On i Ana su bili na tremu, okruženi novinarima. Marko je nosio tamne naučare, ali njegov drhtavi glas pokušavao je da zvuči čvrsto. Moj otac je bio komplikovan čovek, ali će uvek biti moj otac, nedostajaće nam. Rekao je to bez treptanja, sa savršeno tempiranom pauzom, kao da čita sa scenarija. Pored njega, Ana se pretvarala da briše suzu. Novinarka Đu je pitala kako se osjećate, gospođo, nakon ove tragedije. Uzdahnula je i odgovorila slomljenim glasom: samo želimo da zatvorimo ovo poglavlje i nastavimo sa onim što bi on želeo. Mir za porodicu. Mir, reč koja je u njenim ustima zvučala kao otrov. Te noći Milan i ja smo sedeli ispred televizora sa flašom vina. I šta sad? Pitao me je. Čekamo šta? Da naprave prvu grešku. I nisu dugo čekali. 2 dana kasnije advokat Goran Savić pojavio se na lokalnim vestima sa Markom. Najavili su čitanje testamenta i prenos preostale imovine. Nisam mogao da se ne nasmežem gorko. Nisu čak ni sačekali da ožale. Jedva su sahranili pepeo stranca za kojeg su mislili da sam ja, a već su tražili ono što je njihovo. Milan se ironično nasmešio. Pohlepa ima bolđi njuh od psa tragača. Posvetio sam se posmatranju svakog njihovog poteza iz daljine. Kuliba u kojoj sam se skrivao. Imala je stari radio, mali televizor i internet vezu zahvaljujući generatoru. Milan je instalirao diskretne kamere na ulazu u moju staru kuću, ono što je od nje ostalo, i preko puta Goranove kancelarije. Svakog dana smo pregledali snimke. Bilo je to kao gledanje predstave u kojoj zlikovci zaborave da je publika još uvek tu. Na jednom od tih snimaka vidio sam Anu kako se sastaže sa advokatom. Njihovi glasovi su bili jasni. Sada je sve naše, rekla je sa osmehom koji me je sledio dok stižu. Skoro sve, odgovorio je on. Još uvek treba da oslobodimo račune u inostranstvu. Ne brini, dodala Dže. Marko ništa ne sumnja, a osjetio samo štar udarac u grudi. Ne samo da su me izdali, već je ona izdavala i njega. Sin koji je želeo da me nasledi dok sam živ, sada je bio korisni idiot sopstvene žene. Milan me je pogledao, primetivši moj izraz. Rekao sam ti, starče,
Уиздаджама увек постоje хиджерархидже. Прошле су 3 неделje, земля je več zaboravila možu smrt. Marko se pojavljivao u javnosti kao novi vlasnik mođe imovine, govoreći o nastavku mog nasleđa. Njegove reči su mi izazivale mučninu, ali najviše me je bolelo što sam vidio da se moja unuka Sofija jedva pojavljuje. Znao sam da je drže podalđe od svega toga i to me je umirivalo. Ona nije bila kriva ni za šta od toga. Jedne noći, dok sam pregledao svoje beleške, Milan je ušao sa suptilnim osmehom. Došlo je vreme. O čemu pričaš? Tvoj sin je povukao potez, prodao je posljednju nekretninu pod imenom tvoje kampanije. Sve je zabeleženo. Savršeno, rekao sam, osjećajući nalet adrenalina. Pa hoćemo li početi? Klimnuo sam. Da, vreme je da mrtvac progovori. Sljedećeg jutra poslali smo 3 kuverte iz različitih pošta bez povratne adrese. Jednu za okružnog tužioca, drugu za novinara, a posljednju za Marka. U svakoj su bile kopije falsifikovanih dokumenata, snimci Ane i advokata i poruka napisana mođom rukom. Nisu sve smrti kraj. Neke su početak istine. Dok sam zatvarao kuvertu, osjetio sam da se nešto i u meni zatvara. Strah, poniženje, bespomoćnost, sve je to bilo i za mene. Pogledao sam se u malo ugledalo u kupatilu kulibe. Lice koje sam vidio više nije bilo lice poraženog čoveka. Bilo je to lice spremnog da povrati svoje ime, čak i ako to znači ostati mrtav za svet. Ali pre nego što nastavimo, recite mi ovdje u komentarima šta mislite o ovoj priči do sada i šta biste vi uradili na mom mestu. Ne napuštajte video, jer ono što sledi naježit će vas, jer pravi pakao je tek trebalo da počne. Tišina kada si živ, a svet veruje da nisi, zvuči drugačije, to niže mir, to je šupali eho, kao da univerzum diše bez tebe. Ponekad bih uhvatio sebe kako razgovaram sam sa sobom ili odgovaram voditeljima vesti na glas. Milan bi se smežao i govorio da me smrt pretvara u filozofa, ali duboko u sebi, ono u šta me je pretvarala bilo je ponovo u čoveka. Prošao je mesec dana od kada sam se skrivao u kulibi, kada su stigle prve posljedice mođih kuverata. Štampa je eksplodirala, naslovi na svim portalima. Nove sumnje u smrt biznismena Ivana Petrovića. Procureli dokumenti u pliču sina u finansijske malverzacije. Lažna udovica i advokat pod lupom. Vidjeti njihova lica na televiziji, okružena mikrofonima, kako pokušavaju da odbrane neodbranživu, donelo je mešavinu gorkog smeha i sažalđenja. Marko je izgledao bledo sa dubokim tamnim podočnjacima, a Nađe, s druge strane, zadržala prisebnost nekoga ko ne zna za stit. Dok su ih novinari saletali pitanđima, on je mucao. Ona je lagala sa smirenošću koja dolazi samo iz navike. Ovo je sve nesporazum, govorila bi. Moj svekar je potpisao te dokumente dok je bio živ. Ove optužbe su ukrutne. Ali dokazi su govorili glasnije od bilo kog govora. I dok su oni tonuli, ja samo stao u tišini, posmatrajući iz izgnanstva koje sam stvorio. Međutim, nije sve bilo zadovoljstvo. Noći su mi teško padale. Spavanđe u čudnom krevetu sa vetrom koji je tresao prozore i sa tom koji je otkucavao besmislene sate nateralo me je da previše razmišljam. U kom trenutku se utaci sin ovako izgube, kada ljubav prestane da bude ljubav i postane računica? Sećao sam se Marka kao deteta, kako trči hodnicima stare kuće, smežući se sa nevinošću nekoga ko ne zna za pohlepu. Naučio sam ga kako da vozi bicikl, kako da napiše svoje ime, kako da nikada ne laže. A sada je potpisao mođu smrtnu presudu, ne iz mržnje, već iz ambicije. To je bila najdublja rana, znati da njegova izdaja nije rođena iz prezira, već iz želje. Jedne noći, dok sam pregledavao izveštaže koje je Milan dobižao od svojih kontakata, pronašao sam informaciju koja mi je sledila krv u žilama. Mođa unuka Sofija bila je u bolnici.
Доживела je нервни слом у школи. Нико nije rekao štampi, ali medicinski izveštaj je to potvrdio. Gledao sam u papir, bez daha. Не може biti, промърмлял сам. Милан je подигал поглед със свog стола. Šta je? Показал сам му документ. Прочитал ga je u tišini. Девойчица неразумеща се дешава, рекал je sa žalđenđem. Izgubiti dedu, videti roditelje na televiziji. To je previše za dete. Стиснул сам песнице. Она ни е крива ни за ща до Бога. Знам, старче, али ако се сада появиш, свет шеш у пропастити. Ниже ме брига. Да, есте, отговорио е мирно. Ако делуеш преоранжено, прави кривци, че се извучи, а твоя унука че одрасти веруючи, да йой е деда био лудак, коджи е све напустил. Е ли то оно, що желиш? Зачхутал сам. Понекад je Milan imao okrutnost koja boli, ali njegove reči su bile istinite. Morao sam da izdržim zanđu zađelenu za sebe. 2 nedelje kasnije vlasti su pokrenule formalnu istragu. Advokat Savić pozvan je na saslušanje i postepeno mediji su počeli da govore o mogućoj porodičnoj prevari. Marko je tonuo sve dublje svakog dana. Приятелji su ga izbegavali, poslovni partnjori napuštali, a Ana je jednostavno nestala. Dok jedne noći nisam primio e-mail bez pošiljavca, bez naslova, samo jedna rečenica: znam da si živ. Srce mi je preskočilo. Odmah sam pozvao Milana. Dali neko zna? Smiri se, odgovorio je. Šta tačno piše? Pročitao sam mu poruku. Čutao je na trenutak. Mora da je Ruža. Zašto to kažeš? Jer niko drugi ne bi mogao znati, a da je tvoj sin, ne bi pisao, došao bi da te traži. Olakšanđe mi je bilo kratkog veka. Sledećeg dana stigla je druga poruka, ovog puta sa adresom. Bolnica gde je bila Sofija. I samo jedna reč: dođi. Nisam mogao da mi ružim. Milan me je upozorio da ne idem, ali postoje neke stvari koje ni jedan otac ili deda ne može ignorisati. Tako sam, dok je padala noć, stavio kapu, tamne naočare i odvezao se do bolnice. Parkirao sam se daleko, prešao vrt i ušao kroz sporedna vrata. Niko me niže prepoznao. Popeo sam se na drugi sprat, soba 214, zastao sam na vratima. Iznutra sam čuo tiho mrmljanje u spavanku. Odškrinuo sam vrata i video je Ruža. Sedi pored Sofijinu kreveta, čita joj priču. Devojčica je spavala sa zavožem na glavi, di sanđe joj je bilo mirno. Ruža me je videla, odmah ustala i požurila ka meni, oči su joj se napunile suzama. Znala sam da će te doći, šapnula je. Šta joj se desilo? Unesvestila se u školi, rekla je da je sanđala kako je zovete iz vatre, nije prestajala da vrišti vaše ime. Teško sam progutao. A Marku, niđednom niđe došao. Križe se od novinara, a njegova žena niko ne zna gde je. Prišao sam krevetu. Sofija, sa samo 9 godina, disala je sa nevinošću kođu mi odrasli gubimo. Nežno sam joj pomazio čelu. Oprosti mi, Malena, šapnuo sam. Sve će ovo uskoro biti gotovo. Ruža me je nežno pogledala. Morate se vratiti, gospodine. Neko mora da kaže istinu. Odmahnuo sam glavom. Još ne. Nešto nedostaje. Nedostaje završni udarac. Kada sam se vratio u kolibu, Milan me je čekao budan. Sve sam mu ispričao. Uzdahnuo je. Znao sam da ćeš otići. Nisam mogao da se držim po strani. Znam, ali zapamti, tišina je tvoje najbolje oružje. Klimnuo sam i po prvi put posle nedjelja razumeo sam pravo značenje njegovih reči. Jer tišina ne samo da štiti, a i kažnjava. A oni koji su jednom mislili da mogu govoriti u mođe ime, uskoro će naučiti kako je to kada mrtvi ponovo progovore. Niko zaista ne umire dok se seća ko je bio, ali ponekad, da biste preživeli, morate prestati da budete svoji. I upravo to sam uradio. Milan mi je pomogao da dobižem novi identitet. Manuel Rivas, 62, penzionisani tehničar udržavanđa. Ime bez prošlosti, bez porodice, bez istorije. Vrsta човека kođu niko ne gleda 2 put, kođi prolazi neprimećeno u gomili.
Съвършено за оно, що ми е требало. Прошло е више од месец дана од може лажне смрти. Полиция е još увек истраживала случај, али су се медижи веќе пребацили на следечи скандал. Мој син е наставио да тоне у мору јавне пропасти, а негова жена е не стала самапе, или сам тако мислио. Док едног јутра, док сам читал новине у Колиби, наслов ме е заледио. Ана Рамирес, удовица бизнисмена Ивана Петровичка, поново се појављуе као нови инвеститор у Петрович групи, власништво нjenог покојног свекра. Петрович група моја компанија, она коđу сам основал са Джеленом пред 30 година. И ето е, смеши се на фотографии, обучена у црно са на руквицом жалости, удовица, богата, власница нечега, што јој никада ни е припадало. Ватра за коđу сам мислио да ја угаше на умени, поново се разпламсала. Ние било доволно само гледати, морао сам ја видети изблиза, а зато сам морао да се приближим едином месту, где ја може име još увек дисало, канцеларијама Петрович групе. Милан јако се ние слагал, помогао ми е да добием привремени посао као помочник за одржавање у згради. Нико не би посумњао у старца, коđи поправља утичнице и менџа сијалице. Када ме е видео у униформи, nije могao, а да се не насмеже. Од бизнисмена до електричара, кад би те Джелена видела. Или би се смежала са тобом, или би ми ударила шамар, што то нисам урадио раниже. Одговорио сам. Следече неделје био сам таму. Зграда коđу сам наручил дочекала меја са страним, готово непријателјским ваздухом. Ништа ни е остало од топлине коđу смо некада делили са запосленима. Сада е све било стакло, метал и надзор. Ходници су се чинили као хладни болнички тунели. Први дан сам провео менџажучи сиđалице на тречем спрату. Никоме ни е препознао. Прошле су године, а брада, седа коса и дебелена учаре урадиле су устало. Био сам невидлив. И та невидливост ми е дала моć. Другог дана видео сам е, а наđe изашла из лифта, окружена двојицом мушкараца у оделима, смејала се. Нđен парфем, исти онај коđи е користила за породична окупљања, испунио е ходник. Док е пролазила поред мене, погледала ме е невидечи ме, и та равнодушност е била најироничнији ударац од свих. Умру сам тако добро да ме е чак и мој убица игнорисао. Током наредних неделја, почел сам да пратим сваки нđен корак, сваку посету нđеној канцеларии, сваки састанак са партнјорима. Бележио саму малу свеску коđу сам држао у кутиџи са алатом. Милан е долазио сваке ночи да прикупи информације. Едног поподнева, док сам чистио прозоре на ходнику, чул сам нешто што ме е натерало да задржим дах. Анаđe разговарала телефоном у својој канцеларии. Врата су била благо отшкринута. Да, Горане, новација скоро спреман, али треба ми Марко да подпише последни документ. Не, он ништа не зна. Речи чумо само да е то ажуриранđe осигуранđа. Наслонио сам се на метлу, слушајучи е како се тихо смеже. Са овим свет ќе бити може. А када се старац појави, ако се појави, не ќе имати ни цента да тражи. Песница ми се стегла тако чврсто да сам усетио како ми кости пуцажу. Морао сам да останем миран. Мој тренутак ќе дочи, али то nije данас. Свака реч коđu je изговорила била je još jedan deo sлагалице, а ја ću je довршити strpljivo. Jedne večeri dok sam izlazio iz zgrade, čuo sam svoje pravo ime prvi put posle meseci. Иване, окренуо сам се, Ружа, кучна помочница. Носила je jednostavno одечу, али очи су јој биле исте, храбре и тужне. Боже мој, шапнула je. Мислила сам да видим духа. На неки начин и Джесам, одговорил сам. Склонили смо се успоредно уличицу. Загрлила ме je. Знала сам да нисте умрли. Нисам могла да веруjem да би Бог узео човека као што сте ви на тај начин. Жив сам, Ружу, али треба ми да наставиш да се претвараш да не знаш. Шта ќе те сада урадити? Да завршим оно што су ни почели. Испричао сам јој у својој инфилтрацији, не улазечи у превише деталја. Климнула ја одлучно.
Рачунайте на мене. Još uvek imam kontakte unutar kuće i ako se ona vrati, značu. Hvala ti, draga moja. Uzeo sam je za ruku. Kada se ovo završi, želim da ti budeš ta koja će ispričati priču. Ne, gospodine, vi ćete. Dani su se pretvorili u nedelje. Marko se ponovo pojavio u kompaniji. Ili bolje rečeno, Ana ga je dovukla. Video sam ga kako dolazi jednog jutra, izmršaveluk, odelo mu je bilo izgužvano, pogled izgubljen. Izgledao je kao čovek koji je već sve izgubio. Ona ga je držala za ruku, kontrolišući svaki njegov korak. Sa svoje pozicije nekoliko metara dalje, posmatrao sam ih. Samo potpiši, Marko, rekla je, pružajući mu fasciklu. Šta je ovo? Pitao je zbunđen. Dokument koji obezbeđuje kontinuitet kampanije. To je za tvoje dobro. Marko je potpisao. Kroz udras u staklu uhvatio sam fotografiju svojim telefonom. Ta slika, taj potpis, bio je posljednji deo koji mi je trebao. Sa njim Milan je mogao dokazati da se prevara nastavlja čak i nakon može smrti. Te noći, kada sam se vratio u kolibu, dočekao me je sa svojim lukavim usmehom. Sada imaš sve, Ivane. Skoro sve. Šta nedostaje? Da ih vidim kako padaju svojim očima. Milan je nasuo sebi piće i podigao čašu. Onda, moj stari prijatelju, dobrodošao u tačku bez povratka. Nazdravili smo u tišini. Vatra je puckitala u kaminu i razumeo sam nešto. Više nisam bio Ivan Petrović. Bio sam bezimeni čovek, duh kojeg su sami stvorili. I ono što sam se spremao da uradim nije bila osveta, bila je to pravda. Svaki lov počinje tišinom, čekanjem, zadržanim dahom. Mesecima su me oni lovili, verujući da sam prepreka, starac koga je lako izbrisati. Ali sada, ja sam bio lovac. A prvo pravilo dobrog lovca je da pusti plen da dobrovoljno uđe u zamku. Milan mi je pomogao da pripremim svaki detalj. Plan je morao biti pažljiv kao i njihov, ali sa jednom razlikom. Moj niže imao za cilj da uništi nevine živote, već da otkriže skrivene istine. Pravda se ne nalazi uvek u sudnicama. Ponekad je moraš izgraditi sopstvenim rukama. Prvi korak je bio da posejemo sumnju. Koristeći anonimni nalog, poslali smo Ani i Marku identičan e-mail. Znam šta ste uradili Ivanu Petroviću. Nije sve sahranđeno. Ako želite da vaša priča ostane netaknuta, spremite se da platite. Priložili smo fotografiju. Ono sa falsifikovanim potpisom koji je Marko napravio nekoliko dana ranije. Znali smo da teše to biti dovoljno da izazove paniku. Istog popodneva sa svog mesta u zgradi gledao sam kako oboje dolaze odvojeno, uznemireni, gledajući preko ramena. Ona je otišla pravo u kancelariju advokata Gorana Savića. On se, s druge strane, zaključao u svoju kancelariju i niže izlazio više od 3 sata. Kada je konačno izašao, pogled mu je bio izgubljen, lice bledu. Bilo je to lice čoveka koji počinje da shvata da i mrtvi mogu da govore. Narednih dana e-mailovi su se nastavili, svaki sa drugačijim tonom, direktniji i pretečiji. Milan je sastavljao poruke sa hirurškom preciznošću, dok sam ja pregledao svaku reč. Cilj nije bio da ih ocenđujemo, već da ubrzamo njihov moralni slom, da pustimo da ih strah natera da se razotkrižu. I uspelo je. Marko je počeo da pravi greške. Žurno je prodavao akcije, prebacivao novac na račune koji su već bili pod nadzorom. A Ana, osjećajući da joj kontrola izmiče, pokušala je da kontaktira Gorana, da povuče ono što je ostalo. Nije znala da je i sam Goran već pod istragom. Zahvaljujući dokumentima koje smo poslali tužilaštvu nedeljama ranije, mreža se zatvarala. Jednog jutra, dok sam čistio prozore na 10. spratu, čuo sam vrisak. Bio je to Marko. Vrata njegove kancelarije su se naglo otvorila i vidio sam ga kako baca fasciklu na pod. Ne može biti, ovo se ne može dešavati. Ana ga je pratila, glumeći smirenost. Smiri se, dragi, rešit čemu? Rešit čemu? Rekao je van sebe. Stežu nam obruč, da li neko zna za tatu?
Затворила я врата и снизила глас. Чути, ако те неко чуе, готови смо. Стъжал сам мирно, претваряючи се да се фокусирам на посао, али свака реч е допирала до мене ясно. Рекла си да е све под контролом. Зарежал е Марко. Било е, док ни си отлучил да веруеш Горано, не криви мене, ти си бил тайкуджи. Остатък реченице се изгубил, када су се врата залупила, али нисам требао да чужем више. Веч су унищавали едно друго. Мой посао е бил едноставно да пустим страх да уради остало. Те ночи у колиби Милан ми е показал фасцикло пуно докумената. Ово е доволно да их потопим управно, крекао е. Биле су то копиже трансакция, пресретнути имейлови, изяве под заклетвом. Сваки дел се съвършено уклапал. Остал е само завършни ударац, явно разоткривание. Хочеш ли то урадити? Питал ме е. Да. Онда, мой стари приятелю, то ще бити твое възкресение. Прилика се оказала 2 дана касние. Петрович група е организовала конференцию за щампо да разжасни гласине. Ана и Марко би се появили заедно пред камерама, проглашаваючи свою невинност. Nije могло biti bolje сцене. Ток jutра обукал сам свою униформу за удържаване и носил свою кутию са алатум. Нико nije посумнял у старог домара, коджи проверава инсталация у сали. Дискретно сам поставил USB стик, повезан са прожекционим системом. На njemu su bili dokumenti, snimci, slike i moj glas. U 11 sati događaj počeo. Сала je bila puna novinara. Ана, изгледаючи безпрекорно, удзела е микрофон. Желимо да вам се захвалимо на присуство и да мантужемо неосноване обтужбе, кое су кружиле. Марко е стаял иза нje, видно напет. Руке су му се знужиле, очи су избегавале публику. Модератор е наявил кратко аудиовизуелну презентацию о истории пародице Петрович. А онда екран се опалил. Прво, црно-бела фотография мене. Затим звук мог гласа, дубок и промишлен. Као ехо, коджи се врачха са друге стране. Добар дан. Ако ово гледате, то е зато, що е истина одлучила да проговори. Нису све смърти несречни случаеви, неке су планиране тишине. Жамор е изпунил салу. Ана се укочила. Марко е направил корако назад. На екрану су почели да се появлюju документи, трансфери, фалсификовани подписи, снимци njeno гласа и адвокатовог. Свака линия била е убот. Новинари су устали, уперивши микрофона и камере. Ана е покушала да се насмеши. О, воена мещалика! Викнула е, али глас на снимку джу е прекинул. Саовим свече бити мое, а када се старац появи, не че имати ни цента. Сала я експлодирала. Марко дръхтечи, покушал е да угаси прожектор, али презентация се наставила. Последни слайд, недавна фотография мене, снимлена из колибе, како гледам ка хоризонту са завършним текстом. Иван Петрович е жив, хаос е бил тренутан, щампа е навалила на пар. Обезбеđenje je pokušalo da prekine prenos, ali bilo je prekasno. Milan je uradio svoj deo. Signal se prenosio uživo preko interneta. U roku od nekoliko minuta cela zemlja je znala da se mrtvac vratio. Ja sam iz mračnog glasa le polako skinuo kapu. Na trenutak Марко е подигал поглед и наши погледи су се срели. Лице му е побледело. Ни е врищал, ни е бежал, ни е рекал, ни реч. Само е разумео. И у той тишини знал сам да е моя света подпуна. Те ночи вратио сам се у колибу. Милан е чекал са насутом чашом виския. Па! Питал е. Замка е активирана. А како се усечаш? Уморно. Той е правда, старче. Никада не долази безплатно. Гледал сам уватру. Ни съм усечал радост, ни трижумф, ни олакшанже, само дубоко изцърпленост, као да су се све године мог живота от едном вратиле. Али унутар те изцърплености било е нещо ново. Мир, jer понекад тишина ни е край. Той е най-съвършений начин да се врищи. Град е те ночи био тих или се бар тако чинило са прозора колибе, док е ветар шуштао кроз гране еукалиптуса коджи е чувал трем.
Навестима су говорили у мени као да сам мит. Иван Петрович е жив, према анонимним изворима. Слушал сам нихове гласове и тужно се усмехнувал. Да, бил сам жив, али више нисам бил исти. Човек, кога е мой син познавал умро е оног дана, када сам га видел како подписуе можу пресуду. Милан ме е посматрал из фотелие. Пре или касние, мурат шеш да се случиш с Нджим, рекао е, не скидаючи поглед са ватре. Знам. А ще чеш урадити кад га видиш, зависи, че от тога ще видим у неговим очима. А ако не видиш Каянже, онда чу видети последни пут дечака, кояк съм изгубил. Ни сам морал да га тражим, дошao е сам. 2 дана након конференция за штампу, Марко се появил у колиби. Не знам како ме е пронашал. Можда га е водил исти инстинкт, који нас е некада повезивал. Било е 6 сатио вече. Цепал сам дърва, кад сам чул шкрипу шлюнка под гумама автомобила. Окренул сам се. Изашал е полако, без журбе, без понуса, без маске. Носил е старо якно, лице му е било упало, очи потонуле. На тренутак време се вратило 20 година уназад. Видел сам младича куджи, že jednom tražio mođu pomoć oko prvog posla, ali to sečan, že je nestalo kada je rekao tata. Ta reč me je probula kao nož. Prošlo je toliko vremena od kako sam je čuo. Ostavio sam sekiru po strani. Nisam znao da li ćeš doći, ti se rekao sam. Nisam ni ja. Prilazio je polako, praznih ruku. Stajali smo jedan naspram drugog. Тишина измеđu нас била е тежа от свега, що се догодило. Дакле жив си, рекао е коначно. Више него икът. Защо си свелвал у радио? Да видим докле ще твоя тишина ичи. Усне су му задръхтале. Не знаш како е било, тата. Ана. Не изговарай njeno име, си прекинул съм га. Немoj се усудити да се крижеш и за нje. Ниже било тако jednostavno, insistirao je, gledajući dole. Само съм хотел да измирим дугове, да почнем изнова. Убедила ме е да чеш разумети, да те нече болети. И подписиванджа му е смъртне присуде, било е дел ток разумеванджа. Марко се тръзал. Нисам знал да е то, промърмлял е. Мислил сам да су то само папири. Папири увек говоре истину. Проблем е коих подписуе. Ставил е руке на главу. Не знаш како е живети са овом кривицом. Наравно да знам, рекао сам тихо. Кривица е била едино, що ми е остало након що е твоя майка умрла. Погледал ме е у очи први пут и видел съм то. Каянже, страх и нещо друго. Туга тако дубока да съм му на тренутак скоро упростил. Сели смо на трем. Ветар je nosio miris vlažne zemlje. Marko je dugo pričao. Pričao mi je o pritisku dugovima, a ni noj manipulaciji, strahu od gubitka svega. Слушал сам у тишини, ни сам га ни едном прикинуo. Када je завършил, устал сам миран. И свето оправдава покушай брисанджа собствено гуца. Не, шапнуo je, али то само радио. Полако сам климнуo. Знаш, Марко, кад си бил дечак, твоя майка е говорила да имаш дар, способност да убедиш люде своим очима. И добро си га користил. Убедил си ме да у теби još има неке доброте. Тата, немoj, пусти ме да завършим. Дубоко сам удъхнул. Нисам ово планирал да те понизим. У радио сам тоджер сам морал да видим дали е син коджек сам отгажил Джошовек у теби, дали тай дечак Йошовек може да усети стид. Покрио е лице рукама. Сузе су почеле да падaju. Усечам га сваки дан. Откако сам видео ону конференцiju, откако сам чуo твой глас на оним снимцима, нисам спавал, нисам джео, нисам имал мира. Устал сам у тишини. Први пут нисам видео издайника. Видео сам сломленog човека коек су може собствене грешке помогле да се створи. И šta чеш сада? Питал е, подижучи поглед. Нища, рекал сам. Веч сте се сами уништили, правосудже, че се побринути за остало. А ти, я сам веч добил šta ми е требало. Полако е устал. Не знам како да живим са овим. Научи, odgovorил сам. Или заиста умри. Али ако одлучиш да живиш, уради то добро. Не због мене, због Софие.
Njeno ime ga je nateralo da zadrhti. Kako znaš za nju? Jer sam još uvek njen deda, čak i ako si ti zaboravio. Marko se slomio plačući. Vodio sam je kod terapeuta, stalno te sanđa. Kaže da je zoveš iz vatre. Možda i jesam, promrmljao sam. Možda pokušavam da je probudim pre nego što bude prekasno. Pogledao me je sa učajanđem. Hoćeš li mi oprostiti? To niđe na meni, nego na kome? Na vremenu i na čoveku kakvog odlučiš da budeš sutra. Ostao je još neko vreme ne govoreći. Kada je otišao, nebo je već bilo tamno. Zvuk njegovog auta koji se udalđavao mešao se sa cvrčanjem cvrčaka. Duša mi se osjećala umorno, ali i lako. Prvi put posle godina nije bilo besa, samo praznina. Milan je izašao na trem sa 2 čaše i flašom. Pa, njema više mržnje, rekao sam. Je li to dobro? Ne znam, ali je dovoljno. Gledali smo u zvizde i razumeo sam da pravda koju sam tražio nije ona sudska, već ona u pogledu. Ona koja niti oslabađa, niti osuđuje, već jednostavno otkriva. Sljedećeg dana primio sam poruku na telefon. Bila je od Marka, samo 3 reči. Hvala ti što si me video. Odgovorio sam sa 3 druge. Uradi to za Anđu. Ugasio sam telefon i izašao u vrt. Jutarnje sunce padalo je na vlažnu drvotrema. Prvi put posle dugo vremena disao sam bez straha, jer sam razumeo da se neke bitke ne dobijaju kada neprijatelj padne, već kada prestaneš da ga mrziš. Zima je stigla ranije te godine. Lišće topola je upalo pre vremena, a vazduh je imao onaj miris koji najavljuje da se nešto završava. Ponekad mislim da priroda zna više od nas. Ona razume krajeve bez straha, bez buke, bez objašnjenja. Ja sam, sa s druge strane, trebao da zatvorim svoj kraj rečima. Prošao je mesec dana od Markove posete. Nisam se čuo s njim ponovo, ali njegova tišina me više nije bolela. Prvi put posle dugo vremena razumeo sam da tišina nije uvek prezir, ponekad je iskupljenje. I to je bilo dovoljno. Milan je otišao na nekoliko dana da poseti sina, pa je u kolibi bilo mirno. Vatra je pucketala u kaminu, a na stolu je ležao ono što će biti moj poslednji zadatak, pismo. Ne za mog sina, već za Sofiju, moju unuku, jedinu nevinu u celoj ovoj priči. Najdraža moja Sofija, kada budeš čitala ove reči, možda više neću biti na ovom svetu, ili ću možda biti, posmatrajući te izdaleka, kao dede koji žive u vetru. Želim da ti kažem nešto čega nema u knjigama. Istina nije uvek lepa, ali uvek oslobađa. Tvoj otac i ja smo grešili. On iz ambicije, ja iz ponosa. 2 različita načina gubljenja ljubavi. Ako te životi kada natera da biraš između toga da budeš u pravu i da budeš u miru, izaberi mir. Voleo sam te od dana kada sam te prvi put držao u naručju. Imala si oči svoje bake Đelene, onu mešavinu nežnosti i vatre koja sve preobražava. Nikada nemoj dozvoliti da te iko ubedi da je dobrota slabost. Ponekad biti dobar je najhrabriji čin od svih. Uvek zapamti ovo. Pravda može biti spora, ali stiže čak i kada su jedine sudije suze. Zastao sam. Mastilo se pomešalo sa kaplicom iz možih učiju, niže to bila tuga, bilo je to olakšanđe. Živeo sam dovoljno dugo da vidim tamu i ipak pronađem svetlost. Stavio sam pismo u kuvertu, zapečatio je i ostavio u fioci stola pored Đelenine fotografije. Njen večni spokojni osmeh bio je sa mnom čak i sada. Gotov sam, ljubavi moja, promrmljao sam. Možeš prestati da brineš o meni? Naredni dani su prolazili tiho. Vesti su govorile o hapšenđima, pravnim postupcima, razotkrivenoj korupcionaškoj mreži. Ana i Goran su privedeni. Marko je, saznao sam, sarađivao sa vlastima i dobio manđu kaznu. Na neki način istina ga je spasila, a ja sam se jednostavno povukao. Nije mi trebalo više buke. Provodio sam popodneva na tremu sa pokrivačem preko nogu, gledajući kako se sunce skriva iza planina. Ponekad sam mislio da čujem Sofijin smeh među drvećem. Ili je možda to bio samo vetar koji se igrao sa mojim sećanđem.
Jednog popudneva, dok se nебо божило у наранчасто, auto се zaustavio ispred колибе. Препознал сам силуето и пре него, що сам я ясно видео. Била е то Ружа, имала е коверто у руци. Добар дан, господине Петровичу, рекла е, смешечи се са оном мешавином поштовanja и наклонности коджуе увек имала. Добар дан, драга моя, šta te dovodi ovde? Ovo, rekla je pružajući mi kovertu, dala mi je devojčica sa pletenicom i sveskom punom crteža. Rekla je da je od njenog umiljenog dede. Uzeo sam je, bez reči. Unutra je bilo pismo napisano dečijim rukopisom. Deku, mama kaže da putuješ, sinoć sam te sanđala. Rekao si mi da zima niže strašna, da ti treba samo čebe i lepa priča. Kad se vratiš, hoću da mi je ispričaš. Volim te do meseca i nazad, Sofija. Прочитал сам ga jednom, dva put, tri put i razumeo da priča sada ima svoj kraj. Ne onaj sudski, ne onaj osvetnički, već onaj kuđi je zaista važan oproštaj. Te noći napisao sam posljednju stranicu u svom dnevniku. Ne za bilo koga drugog, samo za sebe. Lažirao sam svoju smrt da bih otkrio istinu, ali ono što sam pronašao bio je moj život. Ljubav se ne meri krvlju, već savešću. Neka deca ubiđaju svoje roditelje bez metaka, samo ravnodušnošću. Ali roditelji koji zaista vole nikada ne umiru, oni postaju lekcije koje vreme uči njihove unuke. Zatvorio sam dnevnik. Vatra je pucketala i svaka iskra koja se dizala podsjećala me je da nema tužnog kraja kada naučiš da pustiš. Milan se vratio iste noći, doneo dževinu i svež hleb. Pa, stari duhu, našalio se. Šta ćeš sada pisati kad je priča gotova? Ništa, rekao sam, nema više priče za pričanđe, samo se čanđe za čuvanđe. Nazdravili smo u tišini, na polju je počeo da pada sneg, bio je to prvi sneg te godine. Vrhovi drveća su se prekrili belim i koliba je konačno delovala kao dom. Te noći sanđao sam Đelenu, šetala je kroz vrt u svojoj plavoj halđini sa svojim uobičajenim usmehom. Zastala je ispred mene i rekla, vidiš, ljubavi moja, trebalo je samo da oprostiš. I kada sam je zagrlio, razumeo sam da zima nije kraj ničega, samo oblik odmora. Kada je jutro došlo, Ruža je zatekla kolibu u tišini. Vatra je još uvek gorela. Šolja kafe je još uvek bila topla, a na stolu su bile dve kuverte, jedna sa pismom za Sofiju, druga sa porukom koja je glasila. Ako iko i kada čuže mođu priču, nemojte je zvati tragedijom. Bio je to samo put čoveka koji je prekasno naučio kako da kaže s Bogom. A ako ste vi, koji sada slušate moj glas, stigli do ovde, želim da vam se zahvalim što ste mi se pridružili na ovom putovanju. Ako vas je ova priča dirnula, pretplatite se na kanal, ostavite mi like i recite mi u komentarima šta mislite. Takođe, recite mi iz kog grada gledate i da li ste i vi, kao i ja, ikada naučili da je ponekad život u miru najbolja u sveta. Ja sam Ivan Petrović i ovo je bila moja priča.